Ja sam Marija Bektašević, imam 17 godina i živim u Vranju. Inače sam udata, imam jedno dete. Ja sam Dejan Murati, imam 20 godina. Ajer Jedinović Slobodan, po nacionalnosti sam Rom. Porodičan čovek, četvoro dece. Završila sam srednju kožarsku školu, ali trenutno ne radim nigde. Ja sam Sara Sanović, imam 15 godina i učenik sam srednje ekonomske škole. Alisa, deš, dođu vam. Šta ti je to? Karmi. I deš? U grad. Čujem da ona tvoja drugarica Verica hoće da se udaje. Ne znam. A ti? Kad ćeš ti da se udaš? 20 godine imaš. Sve su tvoje drugarice podavale. Do 12 da se kući. Mora on da ima nekog. Razumeš me? Ali ne danas jednog, sutra drugog, treći dan trećeg. Znači, to ne valja. Kod nas, kad se devojka ne uda ovako rano, kao, do, na primjer, do 17 godine, onda kažu da je ostarela, nema nešto za nju. Kad izađem u grad, pazi šta radiš, znači, to je najbitnije. Za nju. I ona znači misli za nevinost. Opet ona je isto stara priča. Da znaš da je upravo. Kako to misliš? Pa pogledaj se, zar misliš tako će da nađeš nekog? Ili da te oženi? Znaš šta? Ako mu se ne daš, neće te oženiti. Od nas je najglavnije da devojka bude nevina. Najvažnije za moji roditelji je da budem nevina i da budem dobra. Znači, to je 99% ne daju se pre udaje. Get it on, yeah.
se mene ne sećaš? Ne sećam. Miki, šta pijete? Upoznao smo se u parku. Moja sadašnja žena bila je od mene stotina kilometra udaljena. I onda je on mene zapazio i njemu uvek o meni nešto pričao. Ja joj kažem, pa šta misliš, kako, jer možemo ja i ti preko veze tako nešto, da budemo ljubav? Kako se kaže to na prvi pogled, na prvi pogled i odmah kreni. Hajde, upadaj. Gde me vodiš, bre? Hoću da ti pokažem samo nešto. Hajde, upadaj. Ma ne brini, bre, samo upadaj. Kod nas, mislim, nema da izađeš s momka, samo ako imaš ozbiljnu vezu. Jo, to ne sme, bre, lele, to je katastrofa. To se odmah čuje ko je sa kim. Da li su bili za ruke ili tu su kafić. Jer ne znam kako će biti reakcija mojih roditelja, da će se naljutiti na mene, da i tako, ne bih želela da imam problema. Ti nekada bila ovde? Sa školom, na izletu. Nekada smo ti i ja bili ovde. Baš na ovo mesto. Ti i ja. I držali se za ruke. Ja sam svoje obećanje ispunio. Vratio sam se, Elisa. Vratio sam se zbog tebe. Došao sam tebe da nađem. Jeli bre, šta radite tu? Ništa, ništa. Kako ništa, kad se ljubite? Ali... A šta će ona posle da radi? Kad ti odeš u Švedsku. Vidiš kakva je lepa. Lepa je ko slika. Vodi je sad kući kod oca. Već je zakasnila. I ako imaš neke planovi sa njom, da je čuvaš kao golubicu. A ti, Alisa, evo ti ovaj orak. Uzmi ovaj orak i kad budeš za udaju, da slomiš pa da jedete. Sad vozi, Miki.
je muško, on može. Ona bi trebala da to odbije i da... Da neću, uvijek je žensko krivo. Povraćala sam. Sinoć smo bili kod Zokivog drugara, odnali smo neke stvari. I prespavali smo tamo. Pa zato i sada povraćaš. Ja ću bar da se udam. Mene zanima i druge stvari u životu. Misliš da će da otvoriš taj tvoj salon, a? Ja nisam kao ti, da se dam svakome. Cela banja priča o temi da će se završiti kao tvoja majka. E bre, šta to pričaš? Vidi se kakva si bre, na šta ličiš. Daj molim ti, ide okupaj se, smrdiš! A u stvari, sinoć te varao tvoj Miki, sa bolju i lepše od tebe. Ali u posljednje vreme imao dosta takvih slučajeva. Desi se ako sad zavole se i to se desilo, on mora nju da ženi. U redu. Moja čerka zabavlja se svog momka, nek spava s njega, nek radi što ko želi, ne branim je. Ali, šta je problem? S njom da se oženio. Doviđenja, slađo. Ćao, Lisi. Pozdravi kući. Pa ja ne živim za narod, tako da živim za sebe i ne interesuje me šta ću vam da kažu. Da budem svoj čovjek, ja ne živim za njih, tako da, tako ću da im kažem. Ćao. Ćao. Lepo izgledaš. Hvala. Gde ćeš? Do grada. Lepo se provedi. Hvala, mama. Koliko vidim, ja... Menjaju se. Pomalo je počelo da se menja. Sada je devojka lepa, to je glavno, da ima neki stil svoj u nekom fazonu.
To su njihovi životi, pa neka sami odluče o svojim životima. Alisa! Alisa, čekaj me! Alisa! Alisa! Potrebna mi je tvoja pomoć. Zoki mi se ne javlja. Eno ga Miki, ja ću da ga pitam. Dobro. Samo što je kako su otakljeno, znači, no ne mogu. Ćao. Ej. Ćao. Otkud ti ovde? Gde je Zoki? Ne znam, nisam ga vidio. A što će ti Zoki? Neće da mi kažeš, a? Ma svi ste bre vi isti. Alisa, Alisa, stvarno nisam vidio Zoki, Alisa. Ma pusti me. Alisa bre, nisam ja kao Zoki. Mnogo se boje muškaraca da im ne zgreše nešto, mada muškarci u toj sredini to ne vide tako. Njima je sve jedno, sve ravno, da li će da povrede ženu, da li će nešto nažao da je urade, to njih ne zanima. Neću. Moraš. Neću, plašim se. Idemo zajedno. Samo malo. Do tri radi ordinacija tu piše. Da vas pitam nešto? Pitaj. Moja drugarica je povraćena. Boli je stomak. Pa ako je boli stomak, što su došli kod mene? Ne boli me stomak. Ajde, uđi. Ajde, uđite obe, ajde. Jesi imala seksualne odnose? Da. Dobro. Jel ti kasni menstruacija? Ništa, sad idemo da radimo ultrazvuk. Ajde sa mnom. Dođi, lezi ovde. Podigni samo majicu, molim te. Ovo neće ništa da boli. Trudna si. Početak drugog meseca. Gde je otac? Ne znam. Ako se odlučiš da prekineš trudnoću, imaš još mesec dana. Ako se odlučiš da zadržiš dete, moraš da dođeš da uradimo neke testove. A ti? Jel ti imaš seks? Ne. Evo.
Ovo su ti kondomi i oni te štite od neželjene trudnoće i moj vam je savjet da ih koristite uvek dok ne odlučite da imate decu. Ajde, sad moram da idem. U 18 godine nije prošao ništa, ne zna ništa. U 19. godinu već dobija sina ili čerkicu. I onda ona dete, a rađa dete. To ne valja. Izvolite, ko slađe. Šta je bre, šta hoćeš? Ko ti je rekao da dođeš ovde? Alisa, molim te, daj mi još jednu šansu. Zašto bih ti dala šansu? Zato što mi se stvarno dopadaš. Ajde malo da prošetamo. Ne mogu. Molim te. Ne mogu sad. A sutra? Dođi sutra pa mene kući. Ako ga voliš, onda ostaješ ovde. Ako ga ne voliš, onda ideš dalje. Takav je život. Mama, sutra dolazi Miki po mene. Koji Miki? Znaš, ona iz Švedske. Ona je Šveđanin? Dobro. Ali mora prvo oca da pitaš. Znači, sad se malo više gleda i na materijalno stanje. Većinom devojke traže neke momke iz inostranstva. Da li je dobar, da li je lep, ni ponašanje možda ne zna. U stvari ne zna apsolutno, tako reći, ništa o njemu. Ali bitno njoj je da ide po inostranstvu, da dobije papire. Roditelji uvek nešto obacuju, kao bolje ćeš tamo da živiš, šta će tebi ova ovde, šta ćeš ti ovde da radiš, idi tamo. A i oni o tome uvek sanjaju, o BMW. Da li je tu Zoki? Zoki? Ma kakav Zoki bre, godinama ovde ne on ode. Ajd, koga tražite i milicija i svi dolaze ovde ga tražu. Gde mogu da ga nađem? Šta ja znam gde ide on? Nema da dođe, ajd idite odavde. Ima neki, znaš, momci, uzimaju nevinost pre braka, onda ostave, ćao, nema ih nigde posle. Hoćeš sa mnom ponovo kod lekara? Idem. Okej. Otac kuće glavni. On što kaže, to je. Koji ja stav ima, mora i ona da ima. Jer tako je tradicija kod nas.
ali kasnije kada je video da ja, da sam se ja zaljubila, nije se suprotstavio. Dozvolio mi je da nastavi. Meni najvažnija je ljubav. Da me on voli, da njega, ja njega volim, da me poštuje. Da volim tog muškarca i da on da voli on mene. I to. I znači da budem srećna i vesela. Ha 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 ha!